Uspeli smo. Ne, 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 nemoj dalje. Ne, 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 dalje, dalje, dalje. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovdje vidjeti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Evo nas ljudi u dineru, svi znamo da realno ovaj kanal treba da bude food kanal. Danas krkamo, brate, oboje smo uzeli isti ovaj hamburger. Ovo je u pitanju, kako se zove ovaj? Original. Aj snimi mene, ja ću nekako da ga skvizujem. Pogle, ovo je sve što možete da poželite od burgera. Idem kući, dosta nije. Dančo, čekaj, Dančo. Dančo. Krompirići, krugove od luka, majonez, paradajz, ne, kečap. I ovdje kad naručujem sandvič ili pljeskavicu, ja uvijek uzmem kao priloge kečap, majonez, krastavac, paradajz i to ovdje dobiješ. Razdvojili smo se, evo je goca. Preko! Ne čuva na mene. Vamo strao. Idemo sad kod majstora, mislim nije gotovo auto, nego smo zaboravili povodac za psa unutra i ja sam zaborio naočar, zato ovako žmirim. Pogledajte tu brzinu! Ovako si inače čuje električni trotinet. Šta pokazuješ? Nešto priča, ne čuje me. Šta kažeš, Dario? Ja čujem Dario, dere se Dario, Dario. Šta si vikala? Ko je to? Dančo. Ko je to? Šta si ti radili tome? Oh. Ti ću za cijelu šminku, kako ćemo nositi, nisam puno torbu. Neka kesa u kolima možda. Znači nije bilo lako oprostiti sad kola, ljudi. Super na trotinetima, ali fan u kola. Napolje sad toliko vruće. Ne znam ono kao sad bi već sjeo koliko ste penjala, brate, ima, znači ono, rerna je napolju. Ne znam se vidi koliko sam ja znoja. Znači nije veze s kondicijom, ja na trotinetu stojim. I ako sam pola sata napolje, ja se umorim. Toliko je napor, ono jako sunce, ono izvlači energiju iz tebe. Malo preterujem, ali onda shvati koliko je vruće napolju. Pa kao je. Znači danas će biti super dan. Goca imala genijalnu ideju da se prošetamo. Sada, samo što nas nije zahvatila oluja. Šta bi se desilo kad bi sad pustio kišobran, brad? Okej, okay, gravitacija, brad, to nije oluja. Ovo treba da koristim kao sidro. Da me vuče, manje šetan. Ne sidro, koliko se ja glup, znači ja... Zaista kanala, blokirajte me na Instagramu. Ovo sam cringe. Ajde da živim u Mongoliju. Ajde. Ako me voliš, reci da. Da. Nisam očekio. Odemo, brate, napravim neku kolibu na Poljani, živimo s konjima i skijerom. Nija struje, nija više vlogovanja. A, nešto, moram da vlogovam. Dobro, možem vlogovati. Neki agregat spravim, punimo laptop i kamer. Može, može. Solarni Mongoli. Ej, smećaru, smećaru. To niš, neće oplaćati tuđe račune. Puštaj to, puštaj to. Nemam gocu, imam kišpron u ruci, nemam izvedim. Nisam ponovni maski gocu. Stalno zaboravljamo maske. Znači ljudi imamo otprilike 80 maski u stanu. Stalno zaboravljamo da ponesemo. Imamo stalno kupujemo maske. Šta je se desilo? Mokar je i trese se. Što se treseš? S tebe bubiško. Aj joj kako se trese. Baš smo razmišljali, Goce i ja, po zonu. Imamo slakog psa, svima zapada za oči. A zar ne bi bilo dobro da još više ga ljudi primećuju? Predstavljamo vam, hladna s triodama. Pogledajte ga, šljašti, trese se i skiče. Šta li voli kanalizaciju? Možda je ninja konjača? Gledaj ga, sad je prebrz lik, brad. Ceo put mi Goca kuka kako nema kišobran, a juče mi kukala kako nema lavor. Nema lavor, kišobran. E, majke mi volim da mogu da ti kupim polo na lavor, ali ne mogu. Ne znaš da čuvaš stvari. Ja kažem da ti ne znaš baš da čuvaš stvari, šta imaš ti da kažeš na to? Tebe nisam sačuvala od gojenja. My name Jeff! Šu pismo ispada da prodamo. Ove godine ne idem na more. Verovatno puno ljudi ove godine ne idem na more. Zato ja želim da moj kjer ide na more.
Jež. To što ću mi ja dovesti more u ovaj stan, ispred ovog veša. A! Sad put kad upalim kameru, ti mi grizeš. Zašto mi grizeš sad put? Imamo jednu foru s Kerom. Mi smo ga naučili da reaguje na reč. Ručkamo. Ajde da ručkamo. A ko je Ker nešto voli, to je da jede. Tu se poznajemo kao vlasnici i kao Ker, kako se već kaže. On voli da se igra jako u ćebetu. Ja njega ako pokrenem svako, svako. I da u mene gricka i što smo kao, evo, uvoli grize mi prst. Znači, meni ovako lakše, ne boli me toliko jako. I gledaj se njemu fino po ćebetu, on voli da se igra. A onda kad ga ostiš po ćebetu i kažeš, ručkamo! Ajme ručkamo, ajde ručkamo, ajme da ručkamo, dođi, dođi da ručkamo. Odjednom ćebe izdivlja. Ajmo ruickamo, ajmo ruickamo, ajde da ruickamo. Tamo je inače hrana. Šta je gori nini glahan, znači danas se prejeo za tri života i opet. Ajde ručkamo. Upadam kameru, on se grize. Aaaa, ovo je molo. Moraš blago da grizeš. Njam, fin. Ostavi pjesak, to je pjesak za plažu. Ajde ručkamo mini, mini ručkamo. Praznit će ga poštar, ko poštar pošće da ga znese. Velika drogira, on jede brat, on jede pjesak. Gle gocu, njega je ova belga udrla u glavu. On jede pjesak. Zašto mu govoriš, ajde ručkamo, je dođe ručka pjesak. Ovo se gore od gore, brat. Au, goco, što ti je usisavat? Nemoj ručkati tu! Evo da si ljudi da poluda da ovog mogu skičanja, brat. Vesiću, popravi nam Slavinu. Vole kako peva kada ide vruća voda. Ili neko u komentarima ako znaš šta se dešava sa Slavinom, molim vas, pomozite nam kako da popravimo. Da ne zovemo vodu insta... Znači, u životu se nije igrao ni sa jednom igračkom koliko si igra s ovim pjeskom. Ne. Ajmo ježu. Ano, pojedi šiču. On dugo nije bio onako zvezda u klipu. On dugo nije bio okupan. Jel, zimljaš što postoji jedna stvar u stanu koju nije izgrizao. Si morala da viš da grize ljude roze, sad će da grize igračke roze. Moraš da se kupaš, Pjuri, moraš da se kupaš. Pusti ga, Hard, pusti ga. Pusti ne. Sve, drži na to minuto. Drži se, evo. Opa. Ne. Ljudi. Pes. Smrdi lik. Smrdi jako. Pjuri, vidi. Ajde, popri se. Popri se na ovo. O, vidi koliko je veliki lik. Pa da, Pjudi je porastao, gledaj već je kjeran. Vidi ga, popri se, Dario. Sve opet pao. Ne. Ajde, abaj si dobar, Pudišiću. Vidi ga, čovjek, vidi ga. Pogušće. Pogušće, flamingo. Znači, ja ne znam što se dešava, brat. Ne. Hlad. Vidi ga. Otiš ispod kreveta, to je zbogom. Ja se bojim ovog jer zašto me prošli put ugrizao, curla mi je krv. I taj snimak je negde nestao, nema nigde tog snimka. Ajmo pojdi, ajde da te očešam. Kako se zvanično je podbušio flaminga. Keru! Oh my god, gocu. Jel ti voliš svoje ljubimce? Božam, ja bukvalno, znaš kako sam sad sresa, ne ješ pojma. Ima smrljivog Kera i smrljivog ježa i smrljivog dečka, brad. Šta? Još sam upaš, izvini, ste da zderem. Šta si ja smrlj, šta pričaš od gluposti? Svi ste smrljivi, svi ste smrde, vidi. Vidi ovog manog smrde, čao. Da, se uživa. Čao ježu, opa. Opa, salto. O, ljubo moram brati. O, si ljudi pa je promenio čovječ. Smir se. O, kaki, on dobro. Dugo nije onako ležao na liđima. Daj. Ajo, gledaj ga koliki je. O, opet pliva onako. Koliki je, vrate. Sjeća njega da sam ja njega držao s jednom rukom. Ovdje sad malo mu dvije ruke drži. Pogledaj ga, ogroman je lik. E, znaš da kako oni na YouTube-u lutaju kad ih ovako stave? Da, ajde probaj. Uspjeli smo. Ne, nemoj se udariti. Nemoj se udariti. Diši. Ja, da. Diši. Aj, gotovo, mislim da smo ga izgubili, vrat. Joj, gaj, nisi mi. Lega, koliki je čanak strbac. Ne, ovo će opet. A, si ti buraz izrasto, a? Pre smo bili drugari. I sad. Pre sam te mazio po čelu stalno. Ja ga mazio sad po čelu kada ga hranim. Mazi se, gaj. Ljudi, paj se na kupo za tri života. O, gaj, ti si dobar. O, gaj. O, maj, ne. Ti si na moru. Inače, ježevi obožavaju nove mirise, tako da ovo je sad za njega iskustvo. Ljudi boj, kako ti sviđa ova plažica što je god se spremila? Si zadovoljan? Ovo je najtužniji flamingo. Ovo ti...
Ovo ti kad se neko drogira, ovo je posao droge. Kako je fino ukrao kao ono. Što sam radio? Što sam radio? On se navukao na pesak, gocu. Morat ćemo da ga nosimo na rehab, brat. Njegov red. Ajde, rockamo, ajde, rockamo. Oj, liko je preskočio, znači preko kamere skočio, si ti normalan ker. Lik skače kao kengur, ovo nije ker, ja ti kažem, ovo je kengur, gocu. Ajde, skupamo. Ajde, pupamo se. Ne, dalje. Aj, joj, skroz sam mokar i od peska. Goto. Ajde se kupamo. Ajde, spis. Kako ćeš ga isprati, ja ne znam. Idem kadu, isperam. Ja sam dobar, ja sam svijetu dobar, pa kad ti si divan, pa kad ti si divan. A dones nam pesak. Pesak donesem malo. Igra, mi flamingo. Znaš ti izgleda kao da je flamingo stradao skroz. Ajde, da ću Jovino. Nije do njega, Dario! Ajde, igram da se lijepi. Ovo mi je bila dobra ideja. Šta se desilo u zadnjih 10 minuta, ja ne znam. Že ručkaš? Ti me voliš? Da, volim ti. Ajmo. I dobijaš full tretman. Wow, nice. Baš ovako suvim. Budiš se čikanče. Donesi peški, donesi peški. Gasi malo. Dobro. Moram ja da si isperam, brate, gledam. Aj, ti sve čekamo. Ti nijeska i sve, da. Si dobro? Oh, beba mala. Sad ću od njega izbrisati čaj. Nemo ništa se brinješ, sad ću ja te zagrijem. Ja sam vruć, eto što sam vruć. A nikad mu ako ne stoje u uši. On se smizo ne pi. On se uštekl u zavesu, a? On se uštekl. Vidi ga. Ali lik. Oba dvojica su uzbuđeni skroz. Ništa, vraćam ježa. Ili vode? A, vode. Jež srećan, jede pije, ručka je pije vode. U, popio vodu, moram sipat vode. Znam da ga vode. A, ne se gristi, grejem te konju je. Ajme ručkamo, ajme ručkamo. Istrašili smo danas, ajde ručkamo. Moram nešto malo da nađem što ga sad interesuje. Ovo što je ostalo od mora, cijemo da vidimo kako što je ostalo od plaže. Oh my god. Gleda ovu kadu. Sarma plus gulaš. I oko srce. Ako ovo pustim kroz slavinu, mislim da ćemo zapušiti kadu. Ne, neće. Sigurno. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Ona je tužna pogleda, kao pozorom, molim te, nahrani me.